vaša koža problema nema. A G? Srebrna krema. Kako ti kažeš? A G? G. A G? G. A problem. A G? A G? Ljubavi, a G? A G? Kako ti kažeš? A G? G. A G? O. O. A G? A problem. Hajde, kaži. G. A G. A G. A G. G. Hajde, Stefo, kaži nešto. Zorane sad neće, kad ne hoće. A G. Evo ga. A G. G, hajde, Stefane. Zoran mi sad neće. Oće, oće. A G? A G, ljubavi, a G? A G? A G? A G? A G? Kako ti kažeš, a G? A G? Oh,